Kao što vidite na ovim pločicama, moj ime je Predrag Filipović, sa moje desne strane je Željko Injac, a sa moje leve strane je naš današnji gost na tribini, Filip Đorđević, psihološki savjetnik, uskoro i psihoterapeut. I danas ćemo malo pričati o depresiji generalno. Ajde sad da ja ne uzimam Filipu reč, on će vam više reći nešto iz teorijskog okvira o depresiji, a ja ću da započnem sa jednim pitanjem za vas. Čime vi, odnosno šta vi smatrate depresijom? Ajde, može bilo ko da odgovori. Slobodno, izvolite. Ja nisam depresivna, niti mogu biti depresivna. Ali znam koji su ljudi depresivni, recimo, ako ne bude računa o ličnoj higijeni, to je vrsta neke depresije, ako spavaju, bez sedmu, dremkaju, i to je vrsta depresije. Dobro, to su potencijalni simptomi. Bežanje od ljudi, ćutanje. Dobro. Kako ja mogu da zaključujem, ako nisu stručnice. Dobro, to su sve potencijalni simptomi depresije. Pričat ćemo malo kasnije o tome. Znači, ajde da počnemo za sada iz lingvističkog okvira. Znači, depresija u bukvalnom prevodu znači utiskivanje. Znači, nešto što se krije utisnuto ispod površine. Odnosno, ljudi u depresiji, kao što ste rekli upravo, oni se vrlo često povlače u sebe, nisu otvoreni za razgovore, nisu otvoreni za kontakt s ljudima i tako dalje. Tako da, potrebno im je vreme da to što je utisnuto u njihovu samu površinu, jel da, oni na neki način procesuiraju i ispune. Da ne bih dužio sad sa ovom, kažem, uvodnom rečju, prepustit ću Željku za sada reč, pa ćemo iz jednog, ajde da kažem, aktualnog događaja razviti dalje priču o depresiji kao bolesti i kao stanju. Dobar dan svima, pošto večer još nije. Imali smo sad nedavno slučaj ovdje u Novom Sadu, jednog samoubistva jedne mlade osobe. I to je, ja sam pratio na internetu komentare, recimo, na tu temu. Uglavnom, ljudi misle da je u pitanju loša materijalna situacija, tako svi gledaju danas, da ako neko izvrši samoubistvo, da je to zbog siromaštva. Međutim, ispostavilo se kasnije na osnovu tih tekstova o toj devojci, da ona uopšte nije bila loše situirana, da je imala sasvim normalan život i sređenu egzistenciju. Tako da, ti problemi psihički kod nas danas se pogrešno gledaju kroz tu prizmu materijalne situacije. Nije to uvek, naravno postoji i problema kod ljudi koji zaista nemaju dovoljno novaca i teško žive, i kod njih postoji psihičkih problema, ali mi živimo u civilizaciji gde praktično i klošar može da preživljava, da ne umre od gladi, tako da ne možemo sve podvesti pod to materijalnu situaciju. Danas je velik broj ljudi koji su depresivni ili koji imaju psihičke probleme, a naša tradicija ovog podneblja je takva da stigmatizuje ljude koji imaju psihičke probleme i onda se o tome nerado govori. Ljudi nerado kažu da oni imaju nekakav psihički problem, neće nikome da se požele zbog toga, i obično već kada to stanje uđe u određenu fazu kada se mora lečiti, tek tada se obraćaju nekim stručnjacima za pomoć. Tako je i kod depresija slučaj. Mi imamo na kolektivnom nivou imamo jedan problem da smo decenijama unazad doživljavali svoju sudbinu kao gubitnici. I ta kolektivna psiha se odrazila, odnosno ta takva projekcija stvarnosti se odrazila na kolektivnu psihu. Tako mogu reći da to nije racionalno razmišljanje kod većine našeg naroda, to što žele da pobegnu iz
države. Naravno, negde na drugom mestu se više zarađuje, ok, ali da li će tamo ljudi da se snađu, da li će bolje da žive, da li će biti srećni, to je pitanje. Da li će ljudi biti sretni ako odu negde u Kanadu, gde ne znaju nikoga, ipak ne puštaju svoju sredinu. Ali zbog tog nekog pritiska kolektiva, gde mi sebe stalno doživljamo kao gubitnike kroz decenije unazad, se javila velika depresija u narodu. Ja, nažalost, imam priliku na internetu da se susrećem često sa depresivnim ljudima koji to izražavaju kroz hejtovanje na društvenim mrežama. I kad uđem u kontakt sa tim ljudima, kad popričam s njima, vidim da su oni jako nezadovoljni ljudi. Kad ih pitam kako žive, oni žive sasvim solidno, imaju poslove, imaju stan svoj, imaju porodicu, znači nešto što bi recimo pre 100 godina ili 200, kako su ljudi tada živjeli teško, bilo nezamislivo da savremenim ljudima da žive, je jako daleko od tih ljudi, oni nemaju nekih realnih problema, ali imaju jako veliko nezadovoljstvo. U psihologiji Freud i Jung su recimo smatrali ljude koji traže smisao života za bolesne ljude. Kasnije Viktor Frankl, pečki jedan psiholog, on je to okrenuo i rekao da je upravo početak ozdravljenja psihe potraga za smisla. Mi kao kolektiv teško da ćemo naći nekakav sad smisao. Imali smo taj period komunizma koji je davao nekakvu nadu, nekakvu veru, neku svetlu budućnost i to u jednom momentu sve se raspao. Čitav taj sistem, čitavih tih vrednosti se raspao i mi smo ostali bez ikakve vere i nade u nekakvu bolju budućnost. Umeđu vremenu su neke druge oko nas, Hrvati su recimo to iskoristili, napravili su neku svoju državu i oni su proglasili pobedu. Slovenci su isto tako uradili. Mi smo jedini tu nekako ostali kao kolektiv koji se nije snašao i koji nije odgovorio na taj određen istorijski moment i otuda potiče jedan deo našeg nezadovoljstva. Znači, ne možemo mi stalno prebacivati odgovornost na to da smo mi u teškoj materijalnoj situaciji ili šta, pa evo Bugari i Rumuni nisu ništa bolje situaciji, a oni su primljeni recimo u Evropu i oni sebe doživljavaju na taj način kao pobednici, mada je kod njih situacija katastrofalnija. To su milioni ljudi koji su napustili te države. Znači, mi smo još na neki način i dobri, mada to nismo ni svesni. Tako da, nama je sad, posle te cele komunističke priče, tog narativa, koji je potpuno besmišljen, potreba nekakav novi smisao. Mi moramo naći smisao u ovome trenutno što imamo, ne smemo postavljati nekakve maksimalističke zahteve, nešto što ne možemo da realizujemo kao što se to postavljalo 90. godina, sa pričom o, ne znam, nija velikoj Srbiji, ne znam, nija moćne nekakvoj srpskoj vojsci, državi, diplomatiji, ništa od toga mi nismo ostvarili. Sad smo došli na nekakav minimalizam, sad kažemo daj šta daš, nije ni to rešenje. Treba biti racionalan u tim svojim težnjama i odraditi ono što se može, ali pre svega potrebno pronaći nekakav nov put i nov smisao. I pri tom ne mislim na ekonomiju, mi smo jako blizu Evropske unije, mi nećemo propasti, uvek će tu biti nekakva trgovina i poslovi i moći će se živjeti kako tako normalno. Nije stvar u tome, nego je stvar u ideji. Ako nemamo ideju, komunistima koliko neko će biti za njih, neko protiv, makoliko danas se gledalo negativno na taj period, oni su imali nekakvu ideju i ta ideja je ljudima davala nadu. Pre toga je bila religija, hrišćanstvo i ono je imalo nekakvu ideju. Mi danas nemamo nekakvu ideju, nemamo cilj. Većina ljudi besciljno živi, u besmislu potpuno. I koliko god da se oni realizuju u nekom svom poslu, mogu oni da budu vrlo uspešni, ali ako je njihov život iznutra prazan, naravno da će to izazvati psihološke probleme. Mi moramo naći taj smisao, svako od nas ponaosob, to nam neće niko dati. Bilo da su ljudi religiozni ili da su ateisti, svejedno, čovjek svaki za sebe mora da osmisli svoj život. Toliko za sad. Dobar dan svima, okupili smo se oko jedne vrlo, vrlo delikatne teme, znate, tema depresije je kao da smo se sastali ovde da pričamo o voću, pa onda imamo i crveno voće i ovako voće sa više fruktoze, manje fruktoze.
depresija je široka tema i depresija nije jedna jedina, postoji akutna depresija, postoji hronična depresija, postoji psihotična depresija, postoji depresivno raspoloženje, depresivno stanje i tako dalje. Tako da je to i tekako delikatna tema i depresiju se danas zovu ljudi, nazivaju stanja i koje nisu depresivna. Ali za početak bih rekao nešto, vi ste me podstakli, hvala što ste se javili i slobodno neka se javi kogod zaželi odmah, može da nas prekine. Biću slobodan da prokomentarišem vaše javljanje, nećete mi zamiriti da ste vi negde onako se, meni se čini, pohvalili kako niste bili nikada depresivni. I... To je moja sreća. Da, da, to je vaša sreća i tako izvuče da ste se pohvalili i onda ste me vi i podsjetili, da kažem, jako važnu stvar, pošto ja radim, sad smo se osvrnuli, Željko je jedan onako kolektivni osvrt napravio, ja ću jedan malo individualni kao neko ko se bavi psihoterapijom i gde mi je ipak pojedinac važniji od socijalnog okruženja i gomile, društva, tako je, hvala. Tako da, za početak, kada ljudi koji pate depresije dođu na psihoterapiju, prvo što mora da se radi, to je da se reši sekundarni emocionalni problem. Šta je sekundarni emocionalni problem? To je, na primjer, krivica zato što su depresivni. Znači, osoba pati od depresije, depresivna je, a onda još sebe krivi zato što je depresivna. Pa sebi prilepi razna neka uverenja da je slab, da je nikakav, lenj. Zato, opet se izvinjavam, ali negde onako pohvaliti se kako nikad niste bili depresivni, ima prizvuk da je to dobro, a da ljudi koji su bili depresivni da je to loše. Ja nisam rekla da je loše. Ja kažem da ima prizvuk, da. Ja znam zašto ja nisam depresivna. Ja jesam usamljena, nisam sama. Ja jako puno čitam knjiga, jako puno čitam knjiga, slušam muziku. Znate vi da na zapadu ne leče ljude depresivne kao ovde sa veseline, pa na buku ljude na veseline i na alkohol, nego ih leče muzikom. Jeste čuli za to? Tako je, muzikoterapija, naravno da sam čuo. Zato ja nisam. Znači, samo za početak da kažem da je depresivno stanje jedno normalno i uobičajeno stanje, nažalost, danas posebno u zapadnoj civilizaciji. Preko 80% ljudi iz zapadne civilizacije pre ili kasnije patilo od nekog depresivnog stanja. Znači, prvo što ja vama sada nudim je normalizacija. Znači, ako ste bili depresivni ili neko blizak vama je bio depresivan, to je normalno. I podržite. Znači, niti je slab, niti je lenj, niti je... Obično u našoj kulturi, gde postoji taj driver budi jak, depresivni ljudi se karakterišu kao slabi. A to nikako nije slabost. Znači, prvo sam to hteo da kažem, a druga stvar, ponudit ću jedan koncept Beka, čuvenog psihoterapeuta Amerikanca Beka, koji kaže da postoji kognitivni trijas. Znači, postoje tri uslova da bi osoba bila depresivna, pa ću sad da kažem koje su to tri uslova i sva tri moraju biti ispunjena. Pa onda mi možemo da se sami sebe provučemo kroz taj koncept i da vidimo da li se uklapamo ili ne. To je, znači, prvi uslov je... mišljenje o samom sebi, naravno, u negativnom smeru. Znači, čitam jedan sistem uverenja i vrednovanja sebe u negativnom smeru. To je prvi uslov. Drugi je vrednovanje drugih ljudi u negativnom smeru. I treći je anticipacija, odnosno predviđanje budućnosti u smislu da li je budućnost sigurna ili ne. Pa sad ovo Željko što kaže, da ubacimo u kontekst Srbiju, znači, kakav odnos imaju ljudi prema sebi u Srbiji, pa kakav imaju odnos prema drugima i kakav imaju odnos prema budućnosti. Da li je budućnost sigurna ili nesigurna? Ako pogledamo Bekov trijas, nije ni čudo da ovde skoro pa vlada epidemija depresije. Jer se slažete da kad pogledamo taj trijas, da. I koji regioni su najdepresivniji Vojvodina? Tako je. Čak se jedno vreme samoubistvo zvalo... No. Dobro, to je druga tema. Da, da nastavimo. Hvala. Da. Hvala. Voditelj je rekao da možemo mi da se No, da nastavimo. Dakle, ovako, u Srbiji
U Srbiji, kao što je Filip malo pre rekao, vlada to jedno depresivno stanje u kolektivnom smislu. Ja ću se malo osvrnuti na generalno neke rečenice koje se provlače kroz našu istoriju. Ako si uspešan, ti nisi dobar jer si uspešan zato što si nekoga prevario, nekoga obrlatio, nešto ukrao ili tako dalje. Ako si neuspešan, ti nisi dobar jer si neuspešan, jel da? I onda, kada je čovek u Srbiji zapravo dobar? Mislim, to se ne odnosi samo na Srbiju, postoji još takvih društava. Postoji i Grčka, postoji i Makedonija, i Albanija, i Crna Gora, i Bosna i Hercegovina, i Hrvatska, i tako dalje. Znači, nismo usamljeni u tome. Ali je kod nas veoma sindromatično. Sindromatično je zato što, Željko je malo prepomenuo, mi na sve posmatramo kao lični gubitak. I taj naš lični gubitak u stvari prožimamo kroz sve što nam se desi. Odnosno, svaki put kad mi ne uspemo u nekoj našoj nameri, mi zapravo doživimo lični poraz. Iako to ne bi trebalo nužno da bude lični poraz, nego bi trebalo da bude samo još jedan način koji ne radi. Odnosno, još jedan način koji nije uspeo. Druga problematika kod nas je to što onog trenutka kad neko želi individualno da počne nešto da radi, da se zalaže za sebe, da počne da stiče, ajde da kažem, neki svoj kapital na jedan vrlo nekonvencionalan način, prva rečenica koju mi svi čujemo od naših roditelja, to uključuje i nas sa 30 i vas sa 50 plus godina, prva rečenica je kao, a ne, nećeš ti to moći. Drži se ti kolektiva. Ja znam, tata moj meni pričao, samo ti sine, završi fakultet, zaposli se u državnoj firmi i sve će da bude u redu. Državne firme, svi znamo da više ne funkcionišu kako su nekad funkcionisali. Kolektiv više nije ono što je nekada bio. Sa druge strane, imamo problem u veličanju individualnosti. Jer tim veličanjem individualnosti koje se dešava jednako kod nas koliko i u zapadnom svetu, koje je, ajde kažem, u naprednijem stadijumu, to veličanje individualnosti zapravo nam stvara jedan psihički problem određeni, koji je otprilike prevedeno na jednostavan svakodnevni jezik, zvuči ovako. Ja sam individualac, imam svoju vrednost, ja sam jedna vredna osoba, međutim, onog trenutka kad meni neko ne potvrdi tu vrednost, ja više nisam vredan. E sad tu dolazimo do problema, ovo ću već prepustiti Filipu da ispriča, ali tu dolazimo do problema koji se zove potvrda sopstvene vrednosti kroz druge ljude. I da li su zapravo drugi ljudi u našem okruženju merilo naše vrednosti, ili treba da tražimo potvrdu naše vrednosti negde drugo, eventualno. Filipe? Da, ja ću se nadovezati na ovo, ali ja imam tu profesionalnu deformaciju da probam da psihoterapijski utičem makar malo i ako je predavanje u pitanju. Pa ću da probam, i opet ću da ponovim, znači, Bekov trijas, depresivni, negativan odnos prema sebi, negativan odnos prema drugima, i predviđanje budućnosti koja nije optimistična. E sad, to se nadovezuje na ovo što je Peđa pričao, i postoji jedna dobra vest, optimistična vest. To ne znači da smo mi loši, da su drugi loši i da je budućnost neizvesna loša. Pa mi moramo da popravljamo sebe, popravljamo druge i da popravljamo svet. I onda nećemo patiti od depresije. Nego to znači da smo mi iracionalni, pa smo depresivni. To znači da imamo iracionalno uverenje o sebi, iracionalno uverenje o drugima i iracionalno uverenje o svetu. Sad ću vam dati primer. Znači, u tom depresivnom trijasu ljudi koji misle da ne vrede, to nije apsolutno istina. Jer svaki čovek na ovom svetu vredi. Samim rođenjem i samim životom. I onda niz još iracionalnih uverenja o sebi tu postoje. Merimo se sa drugima, merimo se sa tuđim postignućima, merimo se sa nametnutim postignućima, nerealnim, i sebe doživljavamo neuspešnim, bednim, jadnim. Onda od drugih ljudi očekujemo da budu pravedni, da se uvek ponašaju pošteno,
to je isto iracionalno, ljudi nikada nisu u istoriji, niti će ikada biti, nisu bili stalno pravedni. I očekujemo da svet, budućnost bude optimistična i sigurna. Budućnost nikada nije bila optimistična i sigurna. Ko ne misli tako, volio bi da mi da neki argument, ali ako pitamo naše roditelje, naše bake, nažalost, nemamo najčešće prabake i pradeke, ali možemo misliti oni koji su bili nadomak Prvog i Drugog svjetskog rata, kakva crna budućnost da su oni imali predstavu da je u stvari to sigurna budućnost. Znači, šta hoću da kažem, ne treba da popravljamo sebe, druge i svet, nego samo da se rešimo iracionalnih uverenja o sebi, o drugima i o svetu. I da budemo racionalni i tad ćemo izaći iz depresivnog trijesa. A ti si, Peđa, me pitao šta? Izvini. dao sam ti šlagvort da. Koncept naše lične vrednosti iz našeg ugla, iz tuđeg ugla i da li način na koji vrednujemo sebe zahvaljujući onome što dobijamo kao povratnu informaciju da. U našem društvu, jer opet sad ću malo da se osvrnem na društvo, znači da li smo mi vredni, da li smo bezvredni za ovo društvo, a vredni za neko drugo i obrnuto. Pa mi smo kombinacija, u najmanju ruku, tri stvari. Prvo je, kombinacija smo nametnutih obrazaca od strane roditelja. To je prva stvar. Onda obrazaca društva i normi društva i onda onoga što mi intimno i autentično mislimo sebi i svom životu. Ta kombinacija daje za rezultat da smo mi zadovoljni sobom ili nismo zadovoljni sobom. Znači, kombinacija društva, društvenih normi, znači da li ih ispunjavamo, pa tako da jedna osoba može biti zadovoljna u Saudijskoj Arabiji, u Americi nezadovoljna ili obrnuto i tako dalje. I znači onoga što su nam roditelji nametnili i ono iskonsko, autentično što je naše. Ako napravimo sklad između te tri stvari, onda ćemo biti zadovoljni. Tako da, u principu, da, mi vrednujemo sebe i iznutra, i iz polja, i još iz perioda detinjstva, kako su nas vrednovali roditelji. Vučemo kao prikolicu sa sobom to, stalno. I eto, opet i to možemo da provučemo kroz sebe, znači, da se sad preispitamo, bukvalno sada, kako mi vrednujemo sebe. Pa to je to. Vrednujemo preko svog unutrašnjeg signala, nekog, naša merila, naše neke norme i postavke, pa preko spoljašnjih, društvenih, ali ima i ono, osvrnite se, i ono kako su nas roditelji vrednovali. I to nam tu čuči. Pa kažu, dobar si, nisi dobar. Dobar si kad radiš ovo, nisi dobar kad ne radiš ovo. Dobar si, da, to se zove bezuslovno i uslovno prihvatanje. Obično smo mi u najčešćem slučaju dobili uslovno prihvatanje na strane roditelja. Šta znači uslovno? To znači dobar si ako, pa tri tačke. I dobar si kada, pa tri tačke. Isto tako i za nisi dobar. Vratit ću se malo na slučaj ove devojke koje je Željko spomenuo, taj nemili događaj koji se nedavno desio u Novom Sadu. Znači, kako je Željko rekao, devojka je bila iz relativno dobrostojeće porodice, nije imala problem sa novcem. Međutim, postoji određena grupa ljudi rođena od 80. godine pa na ovam, koji se nazivaju milenijalci, odnosno generacija Y. Generacija Y je, treća generacija posle ratova. Generacija koja, za koju su prethodne generacije radile praktično. Prva generacija tokom ratova su bila ona generacija koja su imali zadatak da naprave repopulaciju, odnosno da naprave još dece, jel da? Njihova deca su bila sledeća generacija koja su imali zadatak da vrate svet na noge, odnosno oni su mnogo radili i bili adekvatno plaćeni za svoj posao i imali, viziju o svetlijoj budućnosti, ono što je Željko malo pre spomenuo, tada se na našim prostorima ovde dešavao komunizam, u Americi se dešavala industrijska revolucija i tako dalje i tako dalje. Posle toga je došla generacija njihove dece koji su i dalje bili vrlo slični njima, imali su slične postulate, slična moralna načela, da se tako izrazim, međutim, oni su već živeli u svetu koji je bio znatno bolji
od sveta posle rata. I oni su prosto shvatili da u tom svetu u kom oni postoje, sve je nekako na dohvat ruke. I to su preneli na svoju decu. Njihova deca, odnosno ta dotična generacija Y, je ono što sam malo pre spominjao, generacija koja veliča individualnost. Znači, mi danas imamo klince koji zarađuju preko interneta milione dolara. Ali to su zaista klinci, tinejdžeri od 15-16 godina. Imamo Marka Zuckerberga koji isto pripada toj generaciji, mislim, on je mlađi od mnogih nas, od većine nas u ovoj sali danas. Čovek koji je napravio milionski, milijarderski posao u roku od samo nekoliko godina. I evo ga i dalje vlada svetom IT-a i društvenih mreža. Ali imamo sad drugi problem koji kaže ovako, ako se mi nismo dokazali u ovom svetu, ako nismo postali u neku ruku, kako to kažu, celebrity, odnosno poznata ličnost, na ovaj ili onaj način, ako nama ne pljušte lajkovi na društvenim mrežama, mi dobijamo input da mi ne vredimo. Dobijamo takvu povratnu informaciju. Mi ga tumačimo. Tako ga tumačimo. Da, istina, da. Da, hvala na ispravljenju. Da. Mi to tumačimo kao obezvređivanje naše ličnosti. Ok, ne govorim to, kad kaže mi, ne mislim na nas konkretno, nego na određene pojedince i sve mlađe i mlađe generacije sve više i više upadaju u to. To je konkretno, ajde da kažem, količina lajkova na jednoj fotografiji na društvenim mrežama je direktno prenešeno postignuće. Samo što je ovo postignuće u virtualnom svetu i zapravo nije nikakvo postignuće, ničemu ne služi, ništa ne radi. Mi kad smo uzeli, recimo, lupiću sad, rešili smo da napravimo 100, uzeli drvo, isekli, sastavili 4 noge, tabla od gore, malo osigurali sa par šrafova, napravili smo 100. Mi smo zaista nešto postigli. Isto, potpuno isti osjećaj se dešava kod deteta, odnosno kod čoveka, koji dobija, ne znam, 100 lajkova na fotografiju u toku jednog dana i osjeća da je nešto zaista postigao. Malo ću skrenuti sa teme, pa ću spomenuti i video igre. I ne samo video igre, nego lutriju i slično. Zašto ljudi uopšte igraju lutriju? Iako je mnogo veća šansa da nekoga udari grom nego da dobije na lotu. Igraju lutriju zato što ipak imaju neku nadu. Sa druge strane, igraju video igre zato što i video igre daju neki lažan osjećaj, neku postignuća. U video igri se jako lako dostigne nešto, dostigne se neki nivo. Ne znam, danas sam sedeo sa koleginicom na kafi nešto, pa je ona igrala neku igricu gde otprilike cijela igrica se svodi na to koliko gostiju možeš da postižeš u restoranu. I kao, yes, kao, uslužila sam kao novi rekord, 100 gostiju. Čemu to zaista služi? U našim životima, u našim realnim životima. Da, to je, kako se to kaže, instant gratifikacija, znači mi dobijamo instant, neko nas je potapšao po ramenu. Jedan mobilni telefon koji nam je rekao, svaka vam čast. Odlično. Da li ste primetili da kad posećujete sajtove, društvene mreže, igrate igre i slično, vrlo često će vam i društvene mreže i razni sajtovi čestitati na tome što ste, ne znam, 100. posetilac, 1000. posetilac, što ste se sprijateljili s nekim na Facebooku pre, ne znam, 10 godina, 5 godina, nije bitno. Čestitanje u ovom digitalnom obliku je potpuno ista stvar kao da vam je neko došao i čestitao za neki vaš lični uspeh. Iako, da li je zaista uspeh što ste se vi sprijateljili na Facebooku sa nekim sa kojim dve reči posle toga niste progovorili?
a to je bilo pre 5 godina. No. Ja bih se malo ovde nadovezao, odlično izlaganje je bilo, bit ću kratak. Znači, mi danas možemo da dođemo do gratifikacije vrlo lako, to je Peđa odlično objasnio. Ali to očigledno ne radi posao. Zašto ne radi posao? Znači, imamo svakodnevno, imamo čestitke, lajkove, razne glorifikacije preko interneta, iz kafića, odavde, odande. Čovjek bi rekao da onda mi možemo da budemo srećni jer smo stalno po tim. A to ne radi posao, to ne funkcioniše. Pa zato što je to jedna prevara. Znate šta, čovjek je evolutivno biće. Bilo da uzmete hrišćanski koncept ili evolutivni koncept. Čovjek traje dugo i čovjeku ne treba lajk. Čovjeku treba stisak ruke, zagrljaj. Istraživanje pokazuje da je zagrljaj lekovit. Čovjeku treba bliska duša, da sa njom šeta i tako dalje. Ja sad mogu to i da banalizujem, ali jeste to nešto što iskonski čovjeku treba. Zašto? Pa zato što mu već hiljadama godina to treba. A ove novotarije su zamenske. To su flasteri. I zato oni dugoročno ne rade posao. Kako znamo da ne rade? Pa tako što ljudi hoće još. I još. I još. I tu moramo da uključimo i onu habituaciju. Znači, čovjek je napravljen organizam da se navikava. Tako da nas trojice sad ako se preselimo u Sibir, za 5 godina ćemo da podnosimo ovu zimu na -10 bez problema, ili ako se preselimo u Afriku, ove vrućine ćemo posle 5 godina. Znači, ljudski organizam je napravljen da se navikava. I onda mi svakodnevno dobijemo lajkove, glorifikacije svakodnevno i mi se navikavamo. I to nam više ništa ne znači. Tako smo napravljeni. I osjećamo i dalje glad. I hoćemo još, i hoćemo još, i hoćemo još tu slavu, virtualnu slavu. I ništa, nismo zadovoljni. Pa zato što nemamo ono iskonski što nam treba. Bilo iz hrišćanskog koncepta, bilo evolutivno. Ono što nas krasi već hiljadama godina. A ovo su sve flasteri koji, eto, zalepe se pa se odlepe, zalepe se pa se odlepe. Da, malo pre sam se setio kad je Filip spomenuo, kad je počeo svoju priču, pokušao sam da nađem tu rečenicu, ali Laura Rose, ja zaista ne znam ko je gospođa, ali ću vam pročitati ono, njenu izjavu jednu. Kaže, pre nego što postavite sebi dijagnozu da ste depresivni ili... Freud. Ne znam, ovde piše Laura Rose, ali dobro, internet greši. Ali lajkuj. Ali ću da lajkujem, da. Kaže, pre nego što postavite sebi dijagnozu da ste depresivni ili da manjkate, kako se kaže, self-esteem, samopouzdanje, osigurajte se da niste zapravo okruženi totalnim idiotima. Vrlo, vrlo gruba rečenica, ali uopšte nije daleko od istine, jer kad pogledate, da se vratim opet na početak priče, šta se zapravo nama ovde dešava? Ne možeš ti to. Bićeš običan ćata. Hoćeš da radiš na građevini kao da to nije dobar, pošten posao i slično. Mislim, svaki posao je dobar koji vam donosi vaše lično zadovoljstvo i koji vam omogućava da vi zapravo prehranite sebe, svoju porodicu, da budete, da kažem, jedan šraf u sistemu koji dobro drži. Nastavi, vidim da si zapisao nešto. Ne. To ćemo poslije. Aha, dobro. U suštini, ostalo nam je još malo vremena, pa možemo... Ja bih se vratio na ovo što je govorio Filip na početku, da razvijene zemlje imaju jako velik procenat depresivnih ljudi, koliko se neko 80%, tako? Skandinavske zemlje dominiraju, da, na primjer, Švedska, Norveška, Danska, Islanda. Znači, to su zemlje koje imaju standard. Znači, mi uvek imamo ovde predrasude kako mi smo depresivni, zato što ja se opet vraćam na tu priču, kako smo mi depresivni, zato što smo siromašni, zato što nemamo, nemam pojma, te pare. Međutim, najveći broj samoubistava je zabeležen upravo u tim razvijenim zemljama. Ja mislim da je tu Belgija isto jedna od zemalja koja prednjače. Negde sam gledao statistiku nedavno, mi i Hrvati smo negde na 45. mjestu. A Brazilci među poslednjim, onako siromašni. Da, oni koji su... Igraju, plešu. Da,
Veselci. Koji su izuzetno siromašni, onda oni su negde pred kraj. Portugalci. Da, to je jedna predrasuda. Mi tih predrasuda trebamo, nekako nam je to nametnuto u 20. veku. Naši preci nikad nisu razmišljali na taj način prethodnih vekova da smo mi neuspešan pojedinac ili narod zato što nemamo. Ako ne, sad imat ćeš kasnije. Ako sad imaš, to ne znači da ćeš uvek imati. To je jednostavno život, to je život. Ali zbog tih predrasuda i zbog tih takvih nekakvih priča koje su postala opšta mesta i u našim medijima i čak i gledam istraživanja koje se objavljuju u medijima, uvek polaze od tih nekih postavki, te ne znam koliko imamo mi tu procenat, zaradu, budžet, ovo, ono, stalno nas vraćaju u taj neki trip da je to osnovni uzrok našeg nezadovoljstva. A to jednostavno nije tačno. To jednostavno nije tačno. Mi treba da izađemo iz tih zabluda i predrasuda o tome da je to uzrok našeg nezadovoljstva. Uvek je uzrok našeg nezadovoljstva unutar nas samih. To je uvek je to tako bilo. Ako mi sebe doživljavamo kao ostvarenu ličnost, mi ćemo biti zadovoljni. Ako se ne doživljavamo tako, mi ćemo biti nezadovoljni, pa taman da smo Rockefeller. Tu pare ne igraju nikakvu ulogu.